Aj vadi jebote. Gledaj. Vidi komada, kapitalac, pazi samo. Gledaj. Šta bi? Gledaj, tu je, a? Pojede plovak je. Gledaj. Opa, kume. A nemaš onaj čekić? Nemaš čekić da je zvekneš? Nije. Evo je tu, ajde, daj. Ne, daj vamo bre jebote. Pazi, ova neka ljuta, vidi kolika je. Ko ona juče. Osta, mirna. Čekaj da je vidim. A, slikam. A, kemo, brate. I ovo je kapitalac, ima 4,5 kg. A? Gledaj, slikaj. Vidim, sliku sam, bravo. Postavi Silvi. Ajde. Čekaj, mi sam dobro uzeo. Šta nis dobro uzeo? Sad slikaj pa ne. Kapu da namjestim. Ajde. Hoću svim...